Pored pešaka, motociklisti su najugroženiji učesnici u saobraćaju, te su učesnici svake devete nezgode sa smrtnim ishodom. Samo tokom ove godine na putevima u Srbiji život je izgubilo 20 motociklista. Po oceni stručnjaka, obuka u autoškoli često nije dovoljna za bezbedno učešće u saobraćaju, te je cilj treninga koji se sastojao iz teorijskog i praktičnog dela bio da ih pripremi na reagovanje u opasnim i iznenadnim situacijama. Svakako je to zaštitna oprema na kojoj puno insistiramo. Učenje novih tehnika u zadnjih 10 godina u svetu ih jako puno ima za izbjegavanje opasnih situacija i pre svega bi uputio apel za vozačima putničkih vozila, gde recimo preko 60% nezgoda između vozača putničkih vozila i vozača motocikla. Dajte pokazivač pravca, nemojte koristiti mobilni telefon u toku vožnje i trudite se da shvatite da su motociklisti i do 45 puta ugroženi od vas. Pa osnovne greške kod vozača motocikla je svakako su propusti što se tiče brzine. Dakle, osnovni savjeti, koristite zaštitnu opremu, usporite posebno u zoni raskrsnice gde je najveći broj saobraćajnih nezgoda. Na osnovu podataka Ministarstva unutrašnjih poslova, Subotica je među najrizičnim gradovima za bezbednost motociklista. Pa je ovo druga godina od kada se u našem gradu organizuju treninzi bezbedne vožnje koje finansira Agencija za bezbednost saobraćaja. Mi smo obišli preko 35 lokalnih samouprava. Ono što nije dobro što treba promeniti je takozvana samoobuka vozača, zato što smo utvrdili kroz analizu projekta da je veoma mala svest vozača do točkaša. Ovo što prvi put radimo ove godine, za razliku od prošle, to je da radimo posebno treninge za motocikliste, posebno za mopediste, na što smo hteli da obratimo posebnu pažnju na mlade vozače, odnosno na ranjivu kategoriju učesnika, osobito to su mladi ljudi starosti 20-24 godine. Iako je u poređenju sa 2011. godinom, kada na putevima u Srbiji poginulo 111 motociklista, prošle godine crna statistika prepolovljena prema rečima stručnjaka za bezbednost u saobraćaju, neophodno je preduzeti niz mera kako bi težili takozvanoj viziji nula, jer je jedan izgubljen život u saobraćajnoj nezgodi ogroman gubitak.